Kažu da muziku u duši svemir može da čuje. A ja se apsolutno slažem sa time, makar kada su u pitanju naši današnji gosti. Oni su neprolazni, vanvremenski. Oni pokrenu svaki damar u vašem telu i probude sve emocije. Gost današnje emisije Trendsetter jeste grupa Legende. Gledaš u mrak, ništa ne pričaš, slušam ti dah, lak i nemiran, na prstima se prikradam, kao kad mesec krade dan, do tvojih tajni da otključam. Da li da te pitam, je to ljubav umire, ili mi to samo slutnje govore, ili da čutim, da te ništa ne pitam, iz tvog oka sve pročitam. Grliš me više kao pre, i dalje sve deo navike, na prstima se prikradam, kao kad mesec krade dan, do tvojih tajni da ih otključam. Da, da te pitam, je to ljubav umire, ili mi to samo slutnje govore, ili da čutim, da te ništa ne pitam, iz tvog oka sve pročitam. Da li da te pitam, je li to ljubav umire, ili mi to samo slutnje govore, da čutim, da te ništa ne pitam, iz tvog oka sve pročitam. Svi dani postanu jednaki onda kad ljudi prestanu da primećuju lepe stvari koje im se dešavaju pod kapom nebeskom. Upravo zbog toga ekipa emisije Trendsetter će vas neumorno obasipati lepotom. Ne veruj kad ti kažu
sam tužan kad ti kažu da sam sam. Ne, ne veruj, ne, ne veruj da zbog tebe budan sanjam, da se često opijam. Ne, ne veruj, ne, ne veruj, sve o meni što se priča, ja sam samo umoran. Ne, ne veruj, ne, ne veruj, želim samo malo mira, tako želim da sam sam. Kraj tvoje kuće uvek kada prođem zastanem. Ne, ne veruj, ne, ne veruj kad ti kažu da ću tako zbog tebe da uvene. Ne, ne veruj, ne, ne veruj, sve o meni što se priča, ja sam samo umoran. Ne, ne veruj, ne, ne veruj, želim samo malo mira, tako želim da sam sam. Prilike se u životu nude zato da bi istog časa bile iskorišćene. Stoga iskoristite ovu jedinstvenu priliku te se u narednim minutima opustite i prepustite talasima dobrog uživanja. Tebe, da mogu sve.
se ne može, nekad Bog da sve, nekad čašu prelije. Sve što se može i što ne,